dao oružje u ruke ljudima koji tebe ne vole, kako u kući, tako i napolju, i koji pričaju da si sa ša, pa iz tih nekih sponzorskih pobuda i zbog toga da se karijerno okoristiš, da bi imala besplatne pesme, da bi imala gde za džabe da živiš u Beogradu i tako dalje. Vidi, to su takve gluposti, ali to sam čula da ljudi iznose, tipa danas i na klipu sam čula jednom da se nešto na kontu toga pričali, zaista, mislim, gledaj, svako može da priča šta god želi i da se hvata za šta god hoće, šta god da čuje, realnost je da to nije tako, a sad ko hoće da me ponižava, pokopava, apsolutno ima prava priča i to, još mnogo gore stvari, tako da meni je bitno da ja znam da to nije tako. I eto, ali da jeste dao za pravo, još jednu novu ideju ljudima na koji način mogu da me omalovažavaju, da jeste dao ideju, apsolutno. Sutra će se dogoditi ta, kako evo čitam po komentarima kako pišu, svadba decenije, tako je nazivaju. Moram da te pitam koliki pritisak osjećaš od strane ša i kako se nosiš sa svim tim ultimatumima, zabranama i pretnjama? Od 1 do 100 sam nervozna, 100.000, 100.000, veruj mi. Koliko god je izgledala da ja uživam, to mene boli uvo, apsolutno meni u glavi kako će Nenad da odreaguje, kako će da doživi šta, da li će preuveličati nešto. Ja se odmah vraćam na uskršnje slikanje gde se ništa nije dogodilo, bezazleno fotografisanje, gde je napravljena takva drama. Tako da mogu da zamislim, i to je bilo par minuta samo, tako da mogu već da zamislim kako će biti to sutra, koliko god vam pričao, obećavam, neću ništa raditi, pa prebaci, vidjet ćete haos, pa opet, ne, stvarno sam obećao, neću ništa. Ne, on često menja odluke i raspoloženje, siguran sam. Da, ali zaista nekako mislim da neće biti sve to tako kao što on priča, bit će se cool i okej, očekujem najgore. Bilo bi super da ne bude najgore, ali nekako ne mogu uvijem sigurno njega što se tih stvari tiče, kao što smo se iza Uskrs dogovorili da neće ništa raditi. Imali neki dogovor, bilo je haotično, tako da i sutra verovatno. Mnogi koji tebe poznaju i koji te prate godinama i iščuđavaju se i kažu nama je čudni, ne možemo da verujemo što ona sebi dozvoljava. Pa da, mislim, nije ni čudo što tako kažu ljudi iskreno. Ti si ovde učesnik za sebe kao i svako od vas. Mnogi se pitaju ko je ša, mislim ša jeste tvoj dečko, ali u smislu ko je onda donosi odluke umesto tebe i da tražiš od njega dozvole za učestvovanje u zadacima, budući da si sama potpisnik svog ugovora, da znaš koja su ti prava i obaveze shodno tom ugovoru, na osnovu kog ti kao učesnik treba da učestvuješ u zadacima velikog šefa, imaš prava i obaveze i naravno zarađuješ svoj novac. Da. Pa vidi, ja se slažem sa tim da naravno ja sam potpisala ugovor, ja treba sve te stvari da radim, ali ako mi osoba sa kojom sam kaže prihvatiš li mi raskidamo, zaista ne bih stavila zadatak naspram veze sa njim, zaista. I onda ne kapiram kako on ima razumevanja tu za mene. Imam, vidiš, imam. A opet s druge strane, evo, sad on dobacuje, vidiš, imam. Okej, ima, on može. Imaš li ti? Imam li ja razumevanja? Da. To su ti glupa pitanja, apsolutno neću se obazirati. Ne postoje glupa pitanja, nego glupi odgovor. I to što je dozvolio, ukoliko to raskid, ukoliko to raskid, ukoliko to raskid, ukoliko to raskid, ja to neću da trpim, ja to neću da trpim, ja to neću da trpim. Pa šta si mi onda dozvolio, da se to zapitaš? Da, pitala sam na što si zapravo, izvini, dozvolio. Tako da, vidi, šta god sad on meni rekao, vidjet ćemo kako će se šta izdešavati. Ja zaista nisam luda da ovde radim neke stvari, ne znam ti nija kakve. To ako nešto bude pogrešno protumačio ili doživo, ne znam nija koji način, jer će on tad sve vidjeti, ja znam već, imaće nekako iskrivljenu sliku svemu tome i da ja lupam ne uradim ništa, on će izdramiti što si to uradila, kako to tog dana, pa će možda eto sutradan ili nakon par dana reći, je pa kao malo sam preterao, ali ja ću se ponašati onako kako smatram da treba, uzet ću obzir sve što mi je rekao i eto. Pretpostavljam da na tu vrstu ultimatuma na neki način gledaš kao i na vrstu ucene. E sada, zanimljivo je to što se vrši uslovno rečeno. Mogu da te pojačaju samo malo. Eto, čuli te režije, pa verujem da će biti molba i uslišena. Dakle, pitanje glasi da li smataš da će ti sutra
Ša takođe, ukoliko budete zajedno napolju, postavljati takvu neku vrstu ultimatuma. E, ako odeš tamo, raskidamo. E, ako ovako bude ili ne bude, raskidamo. A pritom ovde Ša postavlja tu vrstu ultimatuma gde je i on sam prisutan, gde je očevidac svega, gde je sve pred kamerama i sve nekako transparentno, u šta i sam može da se uveri. I gde je bivši dečko? Vidi, meni zaista to njegovo ponašanje, ti ultimatumi daju za pravo da mislim da će tako biti napolju. Daju mi za pravo, da. Jedna Đedovićeva rečenica, čini mi se današnja, mi je privukla pažnju. Nekako je i on više bez kočnice i govori vrlo transparentno ono što misli i što osjeća. I rekao je, nećemo više da se zavaravamo kada kažu, konkretno je pričao Ša, ovde ludim jer pritisak, zatvoren prostor, bivši dečko, napolju, napolju drugačije. Đedović je rekao, napolju nije drugačije nego je još gori. E, da, to je Đedović rekao i za stolom u jednoj emisiji, juče prekriče. A Ša se uvek pozivao na Đedovića, pa Makija, pa pitaj Makija kakav sam i tako dalje, pitaj Makija ovo ono. Vidi, meni to sad kad čujem stvarno... Misli na mene i na mene tako kakav jesam. Šta gore od ovoga? A ne na ponašanje prema drugim. Ja sam mislila da to treba malo da se smiri napolju, da promeni neke stvari, ali... Jer se on uvek vadi, ja sve njemu, ja to verujem na reč kao... Što on to priča i zatvoren prostor... I zatvoren prostor, i bivši momak je ovde, i sve to, ajde da uzmemo u obzir, i 6 godina u realitiju. Ali isto tako, da ovde imaju kamere i sve može da isprati u krajnjem slučaju. Evo, svadba, ja sam sa njim, mislim, tu bit će pored. Zašto postavljaš ultimatume kada si tu? Šta ja mogu da uradim nešto tebi toliko loše da bi ti rekao ko uradiš to i to raskidi? Mislim, šta može da bude loše? Ne kapiram. Tu si, pratiš sve, gledaš o čemu potreba i odakle potreba za tim ultimatumima, gde isto tako imaju kamere i da se ode i u hoteli, gde god svuda imaju kamere i sve će da se proprati i o svemu će da se polemiše. Tako da ne znam čega se on boji, ali ako toliko sumnja u mene ode gde se sve prati, napolju, sigurno da će negde biti isto tako sumnjičan, možda manje kako on kaže. A, mogu da verujem i Đedoviću da još više, jer nema kamera, sumnjaću sve. Nije Marko pričao o tome, nego o mojim izborima. Na to misli da su mi izbori loši i da sam ušao kao ovdje. Ne, ja znam što je Marko izjavio ovdje. Pa nek ti kaže na što misli. Dobro, ja znam šta je bilo u emisiji, znam kako je rekao i na šta se nadovezao. Reći će on posle. Dobro, ne moraš ti da sad meni pričaš. Pošto mi ti pričaš nešto što nema veze s tim što je izjavio, ali... Da, to je Marko izjavio. Da, prošli odnos mu je bio jedan od najgorih, ako će ti... To priča za odnos. Najgori. A ne za mene. Vidjet ćemo. Nebitno što ima Marko da kaže, ja mogu da uzmem i da u optici te Markove reči i mogu da mu verujem jedno 60%, a Nenadu mogu 40% za ponašanje napolju. I to je to. Jer Nenad ne doživljava sebe, on ne zna. On priča, ja sam okej, ali Marko je taj kome mogu možda i više da verujem kako se on ponaša. Evo čućeš Marka. Ne, ja sam Marka čula i to je to. Pa nisi čula, opet ti kaže čovek poenta... Odnos, ne poenta ja kao ja. Rekao je da ti je bivši odnos i da ti je ponašanje bilo najgore, ikada. Ne moje ponašanje u tom odnosu, nego odnos kao odnos. Dobro, nemoj da mi se pravdaš, ne zanima me, verujem Đedoviću. Ja se ne pravdam, ne možeš mi nabijaš. Šta god Đedović da kaže, ja verujem. Ovo je poenta, što će me napravi najgori. Ja posle pričam živu istinu i nećeš pišati po meni. Jer ja znam kakav sam napolju, ko sam, šta sam, kako se ponašam, a ponašanje osoba sa kojim sam... koje rade svašta, sve ono što rade, što je odvratno i ružno, to je poenta. I ja lepo znam, i ako tebi pričam i pričam s tobom, jednom veruj, a ne da izvrćaš tuđe reči. I ja pričam sa tobom i ti meni ne veruš. Užasni ste što pravite od mene nešto što nisam prvenstveno ti. Pričaj, ja ću posle, evo, ne mešam se. Vidim, ne mešaš, samo vičeš. Ne mešam se, nemoj me praviš, bre, bolesnikom. Vidi, Darko, budem li se uverila da je gori... Naravno, sve će se znati. Iako je ona ovakva prečoveč, ovo nije normalno. Sve će se znati, ja neću ništa da krijem, Đedović odmah zovem. Neće ni da napolju se venčava s bivšima. Sve mu kažem najiskrenije, sve ću Đedoviću da ispričam, najiskrenije s dokazima, možda bude još gori, možda bude savršena rajska duša, ja ne znam, to je sve na njemu, šta će vam pokazati. Ovde mi je pokazao šta mi je pokazao, pa više mislim da će biti gori, mislim loš, nego što će biti dobar, ali... isto tako da sam ja ubeđena da sam, rekao si da nećeš uskakati, ali isto tako da sam ja, prestani da pričaš preko mene, možda i budemo komšije nekada, šta ti znaš, ne možeš zabraniš nekom suseli u tvoju zgradu ako želi.
Ja mogu se ocelim iz iste. Dobro. Što sela kažem, ali negdje da sam toliko ubeđena u to sve da je on gori, ne bih i ostala odnosu. Znači, da sam ubeđena da je gori. Tako da ostavljam prostor pa ću vidjeti. Šati je, što se tiče svadbe, postavio niz ultimatuma. Ono što sam ja uspeo da zapamtim negde, da stavim na spisak, jeste ne smeš da plešeš sa mladoženjom, odnosno da se dodiruješ nikako dok traje prvi mladenački ples. Ne sme da te prenese, ne sme da te uhvati da te prenese preko kućnog praga. Nema hotela. Pa ako bude hotela, nema spavanja na krevetu. Ne znam, ti si se zapitala, pa onda ja ću na podu ili kako već. Znači, nema spavanja na krevetu. Nema masaže. Nema verbalne komunikacije između tebi i mladoženje tokom te hipotetičke igre istine. Kako ti gledaš na to? Tebi je to normalno. Mislim, jel vi kapirate da ste u reality show programu? Ne, to moj dečko ne kapira, ja kapiram, ali on ne kapira. Ja kapiram zato što sam 5 sezona već. On baš ne kapira. Baš ona ne kapira. Ja sve apsolutno kapiram, ja nemam problem sa tim stvarima, mislim, da me neko prenese preko praga pred svim ljudima u onoj venčanici u v***. To ću prebroditi nekako. Evo, nekako ću i to prebroditi. Mislim, nije taj prenos preko kućnog praga, pa nije to seks, niti je poljubas, ni ništa. Pa ples, ljudi, pa izađemo u klub, pa plešemo sa strancem kog vidimo, plešemo s tepe, okreneš nekog, mislim. Ali stranac je, stranac nije onaj koji je dobro poznat. Jeste, slažem se, Ša, ali opet, tu ste, gde ste, reality show program, prosto, kako bih ti rekao. Znam i to. Vidi, meni je to... Ništa nenormalno me neko prenese preko praga. Čekaj, čak je pre svih ovih zabrana rekao, kada se budete venčavali, kada bude došao matičar, 5 metara razlike. Ja nigde nisam video razmaka, nigde nisam video mladice, ovaj stoji ovde, ovaj ovamo. Nisam rekao 5. A Darko, zato sam je bila... Rekao si, Šaki, nemoj... Jeste, Darko, jeste rekao, ali zato sam je bila malo pametnija i promislila malo... promišljenje, pa sam izabrala ono da se stavi ispod venčanicu onaj veliki krug. Nek se krsti gospodin, da bi bila odgovarajuća razdaljina, to sam rekla i Makici. Taman ova razdaljina odgovara dečku, tako da ćemo staviti to ispod, da ne bi imao problem u svojoj glavi kada bude došlo do toga. Tako da ja svemu razmišljam, koliko god on priča da mene boli uvo, zaista imam razumevanja i razmišljam o tome. Ona druga venčanica je skroz ovako uzana, tako da može da mi priđe ovako. Da, to je već opasno. Zato si se ti odlučila za onu. Da, da. Mijana, i sama ne kriješ da si pod stresom, da si od 1 do 100 nervozna 1000%. Koliko će ti zapravo prijati ta masaža na Medenom mesecu? Jo, nemoj to, Darko, molim te, evo... Nemojte, molim vas, to ako me iko imalo voli, ako iko imalo ima srca za mene... da ne bude te masaže i tog spa ili da ne moramo da idemo isto vreme, ja bih bila najsrećnija, znači 70% muke bi mi spalo da toga nema. Bez masaža. Evo. Dobro. Jer i to njemu isto kao spa, kao momentalni raskid, nema veze što su to 2 stola, 2 masera, to je njemu prejezivo, ti kadrovi sa dečkom, masaže, to je njemu užas. A on te otužio da ti obožavaš da se kadriraš sa Stanislavom upreko svemu i dan danas, da je to tebi wow, da je to tebi top i da ti rasteš kao kvasa zašto si u kadru sa Stanislavom. Da, on mene obtužio da ja jedva čekam da bih uživala, da budemo zajedno, da to se tako dešava. Tako da... Samo da me neko izbaci. Ne znam šta da kažem, samo bih zaista volila da toga ne bude. Ako sve moramo ovo da preživim, valjda neko ima razumijevanja da bar to neto ne mora bude. Ili ne moramo, baš da moramo ovo da u isto vreme zajedno. Volila bih da odem na masažu, nemam problem. Pa čekaj, ajmo sad ako priđa, ako idemo, što se kaže u sitna crevca i pričamo o toj masaži. Pa zar nije